Izazov. Ovaj projekat je veliki izazov za mene. Izazov. Lenjost. Lenjost nikada ne donosi rezultate. Lenjost. Ja dostižem. Svaki dan ja dostižem svoje ciljeve. Ja dostižem. Postojanje. Postojanje života je čudesno. Postojanje. Podsjećaš. Ti me podsjećaš na moju sestru. Podsjećaš. Ponos. Osjećam ponos zbog svog tima. Ponos. Toliko malo vremena imamo za odmor. Toliko malo. Biće nastavljeno. Film će biti nastavljeno sutra. Biće nastavljeno. Dozvoljeno. Ovo je dozvoljeno ponašanje. Dozvoljeno. Obavljeno. Zadatak je obavljeno na vrijeme. Obavljeno. Podizati. Podizati teške kutije nije lako. Podizati. Potraga. Potraga za izgubljenim blagom je počela. Potraga. Sačuvajmo. Sačuvajmo ovu uspomenu zauvek. Sačuvajmo. Pritisnuti. Pritisnuti dugme da bi se otvorila vrata. Pritisnuti. Pretpostaviti. Mogu pretpostaviti šta će se desiti. Pretpostaviti. Važeći. Važeći pasoš je obavezno pokazati. Važeći. Obavezan. Svi studenti su obavezni da prisustvuju času. Obavezan. Ispit. Ispit je bio veoma težak. Ispit. Upis. Upis na fakultet je u toku. Upis. Pristup. Pristup internetu je ograničen. Pristup. Učesnik proizvodnje. On je učesnik proizvodnje filma. Učesnik proizvodnje. Lonac. Lonac je pun cvetova. Lonac. Čarobnjak. Čarobnjak je izveo trik. Čarobnjak. Saobraćaj. Saobraćaj u gradu je gužvan. Saobraćaj. Zaglavljeni. Auto je zaglavljeni u blatu. Zaglavljeni. Sjajiti. Zvezde sjaje noću. Sjajiti. Bilo je iritirajuće. Bilo je iritirajuće čekati satima. Bilo je iritirajuće. Sakrićeš. Sakrićeš poklon ispod kreveta. Sakrićeš. U isto vrijeme. U isto vrijeme smo svi govorili. U isto vrijeme. Pre čega? Pre čega se bojiš? Pre čega? Odstupi od mene. Odstupi od mene sada. Odstupi od mene. Korpa. Korpa je puna voća. Korpa. Pritisni. Pritisni dugme da pokreneš mašinu. Pritisni. Sjajan. Sjajan dan za šetnju. Sjajan. Pohlepa. Pohlepa može uništiti prijateljstvo. Pohlepa. Tačno. Tačno je ono što kažeš. Tačno. Stup. Stup je postavljen pored puta. Stup. Dobrota. Dobrota može promeniti svijet. Dobrota. Razgovor. Imali smo dug razgovor u životu. Razgovor. Posebno.
Ovaj trenutak je bio posebno lep. Posebno. Zapanjujuće. Zapanjujuće je koliko je svet veliki. Zapanjujuće. Stranac. U gradu je došao stranac. Stranac. Vratiti se. Želim da se vratim kući. Vratiti se. Zaobići. Moramo zaobići park da stignemo ranije. Zaobići. Misao. Imam jednu važnu misao. Misao. Obećanje. Dala je obećanje da će doći. Obećanje. Grm. Iza grma je pas spavao. Grm. Nezgodno. Sedeti u toj pozi je neugodno. Nezgodno. Šamar. Dobio je šamar od učitelja. Šamar. Ćelav. Kosmat. Pas je bio vrlo kosmat i veliki. Kosmat. Tvrdo. Stolica je napravljena od tvrdog drveta. Tvrdo. Čvor. Čvor u kanapu je jako čvrst. Čvor. Probuđenje. Probuđenje ujutru bilo je mirno. Probuđenje. Lale. Lale cvetaju u proleće. Lale. Njuhati. Pas je njuhao po travi. Njuhati. Ljubimac. Ona je pravi ljubimac porodice. Njuhati. Šapat. Čula se tiha šapat u sobi. Šapat. Sumnje. Imao je sumnje u svoje odluke. Sumnje. Šuštanje. Šuštanje lišća bilo je opuštajuće. Šuštanje. Stvaranje. Stvaranje umetnosti zahteva vreme. Stvaranje. Haos. U sobi je bio potpuni haos. Haos. Upravo tako. Upravo tako, slažem se s tobom. Upravo tako. Pucnjava. Pucnjava se čula iz daljine. Pucnjava. Verovati. Verujem svom prijatelju. Verovati. Vreća. Vreća je bila puna krompira. Vreća. Mišljenje. Svi imaju pravo na svoje mišljenje. Mišljenje. Stavio sam. Stavio sam knjigu na sto. Stavio sam. Obrisao sam. Obrisao sam sve nepotrebne fajlove. Obrisao sam. Hajde da se popnemo. Hajde da se popnemo na brdo. Hajde da se popnemo. Zaustavit ću. Zaustavit ću auto kod semafora. Zaustavit ću. Zapamtio sam. Zapamtio sam tvoju poruku. Zapamtio sam. Patiti. Mnogo ljudi pati zbog nepravde. Patiti. Skrenuti. Skreni levo na sledećem semaforu. Skrenuti. Pažljivo. Hodaj pažljivo po klizavom putu. Pažljivo. Nepokretnost. Nepokretnost statue bila je impresivna. Nepokretnost. Čudan. Bio je čudan osjećaj u sobi. Čudan. Otišao je. On je otišao pre nekoliko minuta. Otišao je. Dalje. Idemo dalje kroz šumu. Dalje. Dosta. Dosta je bilo čekanja. Dosta. Oko. Ptice lete oko drveta. Oko. Kvariti. Ne kvare hranu pre nego što je pojedete.
Kvariti. Preovlađuješ. U grupi ti preovlađuješ svojim mišljenjem. Preovlađuješ. Jedinstven. Ona ima jedinstven talenat. Jedinstven. Završavati. Završavam svoj posao pre vremena. Završavati. Pobeći. Pas je pokušao da pobegne iz dvorišta. Pobeći. Najpotrebnije. Ponesi samo najpotrebnije za put. Najpotrebnije. Promenio je sve to. On je promenio sve to svojim odlukama. Promenio je sve to. Promenjen. Dokument je promenjen juče. Promenjen. Prati. Moram prati suđe posle večere. Prati. Trebati. Trebam tvoju pomoć danas. Trebati. Raditi. On radi svoj posao pažljivo. Raditi. Uradi. Uradi domaći zadatak pre nego što izađeš. Uradi. Naručiti. Naručit ću picu za večeru. Naručiti. Javljati. Javljam ti kad stignem kući. Javljati. Složiti se. Složio sam se sa njegovim predlogom. Složiti se. Popuniti. Popuni ovaj formular pre odlaska. Popuniti. Namerevati se. Namerevam se da putujem ovog leta. Namerevati se. Pristajati. Ovaj kaput ti savršeno pristaje. Pristajati. Početi. Počeli smo novi projekat danas. Početi. Predlog. Imam jedan predlog za sastanak. Predlog. Hajde. Hajde da idemo u park. Hajde. Preporučiti. Mogu ti preporučiti dobar restoran. Preporučiti. Napredovati. Tim je napredovao tokom meseci. Napredovati. Podsjećati. Ova pesma me podsjeća na leto. Podsjećati. Sticati. Sticao je nova iskustva tokom putovanja. Sticati. Ravnoteža. Treba održavati ravnotežu između posla i života. Ravnoteža. Nemoguće. Ovo je nemoguća misija. Nemoguće. Toliko je lep dan danas. Toliko. Uvrnuto. Uvrnuto užad bilo je teško raščistiti. Uvrnuto. Dremaju. Deca dremaju posle ručka. Dremaju. Set. Kupio sam novi set alata. Set. Pozvano. Pozvano je mnogo gostiju na svadbu. Pozvano. Zamamili. Zamamili su ga slatkišima. Zamamili. Pratili su. Pratili su ga do kuće. Pratili su. Da bi. Učim svaki dan da bi položio ispit. Da bi. Uspeo je. Uspeo je da završi projekat na vreme. Uspeo je. Neće biti. Neće biti više sastanaka danas. Neće biti. Pretpostavljamo. Pretpostavljamo da će doći sutra. Pretpostavljamo. Dozvolite. Dozvolite mi da uđem. Dozvolite. Sećaš li se? Sećaš li se našeg prvog sastanka? Sećaš li se?
Udaljen. Njegov stan je udaljen od centra grada. Udaljen. Neko je zakucao na vrata. Magla. Magla je prekrila čitav grad. Magla. Nekako sam uspeo da stignem na vreme. Ljut. On je ljut zbog kašnjenja. Ljut. Procenat. Procenat uspeha je visok. Procenat. Posmatramo ptice u parku. Posmatramo kade. U kupatilu su dve kade. Kade. Namršten. On je namršten zbog loših vesti. Namršten. Džep. Stavio je telefon u džep. Džep. Resort. Otišli smo na letnji resort. Resort. Trg. Sastali smo se na glavnom trgu. Trg. Pravci. Moramo odabrati pravci za putovanje. Pravci. Suočio se. Suočio sam se sa velikim problemom. Suočio se. Postao. Postao je poznat nakon filma. Postao. Akcija. Svaka akcija ima posljedicu. Akcija. Popunivši. Popunivši formular, dobio sam potvrdu. Popunivši. Mladost. Sećam se svoje mladosti. Mladost. Osjetljiva tema. Razgovarali smo o osjetljivoj temi. Osjetljiva tema. Uzeti sebe. Treba da uzmemo sebe u obzir. Uzeti sebe. Ispred. On sedi ispred mene. Ispred. Provociran. Bio je provociran lošim komentarima. Provociran. Glas. Čuo sam glas o novim pravilima. Glas. Podsjećam. Podsjećam te da dođeš na vreme. Podsjećam. Možda ćemo ići sutra. Možda. Zato što ostao sam kod kuće zato što je padala kiša. Zato što snimiti video. Snimiti video o ovom događaju. Snimiti video. Neplaniran. Došao je neplaniran gost. Neplaniran. Primetio sam. Primetio sam promjenu u njegovom ponašanju. Primetio sam. Papir. Na stolu je ležao papir. Papir. Pratio je savete svog učitelja. Pratio je. Isti. Kupili su iste cipele. Isti. Klupa. Seli smo na klupu u parku. Klupa. Između. Stajao je između dve zgrade. Između. Šetao je. Šetao je po parku sat vremena. Šetao je. Naslov. Naslov novina je bio šokantan. Naslov. Po mom mišljenju. Po mom mišljenju, ovo je najbolja opcija. Po mom mišljenju. Pokvaren. Voće je bilo pokvareno. Pokvaren. Zauzet. On je zauzet cijelog dana. Zauzet. Baviti se. Volim da se bavim vrtlarstvom. Baviti se. Pratiti. Pratim napredak svog projekta. Pratiti. Dogovoreno.
Sastanak je dogovoreno za sutra. Dogovoreno. Kisik. Biljke proizvode kisik. Kisik. Iskreno. Iskreno nisam očekivao ovo. Iskreno. Proširenje. Proširenje kancelarije je završeno. Proširenje. Podignut. Ruke su mu bile podignute. Podignut. Dno. Na dnu kutije je bio ključ. Dno. Pokazivati. Pokazivao je put do restorana. Pokazivati. Pre bi rekao da je to dobra ideja. Pogodi. Pogodi ko je došao. Pogodi. Snabdevati. Firma snabdeva proizvode prodavnicama. Snabdevati. Povećavati. Povećavam brzinu interneta. Povećavati. Pasti. Jabuka je pala sa drveta. Pasti. Vežbati. Vežbam jogu svakog jutra. Vežbati. Boriti se. Deca su se borila na igralištu. Boriti se. Rupa. Na putu je velika rupa. Rupa. Putovati. Volim da putujem vozom. Putovati. Voziti auto. On zna da vozi auto od 10. godine. Voziti auto. Predstavljati. Mogu li ti predstaviti svog prijatelja? Predstavljati. Dužina. Dužina staze je 2 km. Dužina. Ispustiti. Ispustio sam telefon na pod. Ispustiti. Jednostavan. Ovo je jednostavan zadatak. Jednostavan. Podeljen. Zadatak je podeljen na 3 dela. Podeljen. Par. Kupio sam novi par cipela. Par. Poseban. Ona je poseban prijatelj. Poseban. Proizvoditi. Firma proizvodi automobile. Proizvoditi. Prednji. Prednji deo kuće je renoviran. Prednji. Konačno. Konačno smo stigli. Konačno. Pronađen. Pronađen je izgubljeni novčanik. Pronađen. Kretati se. Auto se kreće sporo. Kretati se. Takav problem nisam očekivao. Takav. Dugačak. Ovo je dugačak put. Dugačak. Drugi. Izabrao sam drugi put. Drugi. Pravilan. Odgovor je pravilan. Pravilan. Rešen. Problem je konačno rešen. Rešen. Površine. Sve površine su očišćene. Površine. Naučnici. Naučnici rade na novom otkriću. Naučnici. Stajao. On je stajao ispred škole. Stajao. Čamac. Uzeo sam čamac da pređem reku. Čamac. Opšti. Ovo je opšti problem. Opšti. Forma. Ispunite ovu formu. Forma. Pravila. Svi moraju poštovati pravila. Pravila. Veličina. Koja je veličina ove košulje? Veličina.
Ima značaja. Svaka odluka ima značaja. Ima značaja. Nešto. Tražim nešto za čitanje. Nešto. Razlog. Postoji razlog za kašnjenje. Razlog. Divlji. Divlji medved živi u šumi. Divlji. Vremenski uslovi. Vremenski uslovi su danas loši. Vremenski uslovi. Opisivati. Molim te, opiši mi svoju ideju. Opisivati. Delovati. Moramo delovati brzo. Delovati. Dozvoljava. Ovo pravilo dozvoljava izuzetke. Dozvoljava. Ustao. On je ustao rano jutros. Ustao. Nastavak. Ovo je nastavak prethodnog filma. Nastavak. Nevolje. Upao je u velike nevolje. Nevolje. Izgubljen. Izgubljen je ključ od auta. Izgubljen. Izražavati. On voli izražavati svoje mišljenje. Izražavati. Ravan. Svi igrači su ravni pred pravilima. Ravan. Kontrola. Treba imati kontrolu nad situacijom. Kontrola. Pretpostavimo. Pretpostavimo da će biti sunčano. Pretpostavimo. Uhvaćen. Uhvaćen je lopov. Uhvaćen. Troškovi. Troškovi putovanja su visoki. Troškovi. Poseban. Imam poseban dokument za to. Poseban. Složen. Ovo je složen zadatak. Složen. Dodavanje. Dodavanje novih članova je počelo. Dodavanje. Očekivati. Očekujem rezultate sutra. Očekivati. Pogled. Njegov pogled je bio ozbiljan. Pogled. Trenutni. Trenutni zadatak je važan. Trenutni. Blokirati. Moram blokirati neželjene pozive. Blokirati. Različit. Imamo različite pristupe problemu. Različit. Pamuk. Košulja je napravljena od pamuka. Pamuk. Sve. Svi su došli na vrijeme. Sve. C. Pročitao sam ceo izveštaj. Sve. Gledati. Gledam film večeras. Gledati. Protiv. On je protiv ovog predloga. Protiv. Torta. Kupila je čokoladnu tortu. Torta. Podne. Podne je vreme za ručak. Podne. Naglasiti. Želim naglasiti važnost ovog projekta. Naglasiti. Supstanca. Voda je osnovna supstanca života. Supstanca. Detalji. Molim te, reci mi sve detalje. Detalji. Uže. Uzeo je uže da veže čamac. Uže. Određivati. Moramo odrediti pravila igre. Određivati. Čelik. Ovaj most je napravljen od čelika. Čelik. Istezati se. On se istezao nakon trčanja. Istezati se. Spreman. Spreman sam za polazak. Spreman. Suprotni. Oni imaju suprotna mišljenja. Suprotni.
Ponovni. Napravili smo ponovni pokušaj. Ponovni. Naselio se. On se naselio u novom gradu. Naselio se. Pranje. Pranje veša traje sat vremena. Pranje. Uslovi. Uslovi rada su poboljšani. Uslovi. Posmatrati. Volim posmatrati zvezde noću. Posmatrati. Poslati. Poslao sam pismo juče. Poslati. Povezan. Ovaj problem je povezan sa projektom. Povezan. Razmotriti. Razmotrit ćemo sve opcije. Razmotriti. Uzbudljivo. Bio je uzbudljivo gledati utakmicu. Uzbudljivo. Zanimljivo. Zanimljivo je učiti nove jezike. Zanimljivo. Osim. Svi osim njega su prisutni. Osim. Uživati. Uživam u sunčanom danu. Uživati. Upoređivati. Upoređujemo ove dve knjige. Upoređivati. Odgovarati. Ovaj odgovor ne odgovara pitanju. Odgovarati. Savremen. Ovaj muzej je savremen. Savremen. Kosti. Ljubimci imaju kosti za žvakanje. Kosti. Žetva. Žetva pšenice je završena. Žetva. Prav. Ovo je prav put do škole. Prav. Tim. Naš tim je pobedio na turniru. Tim. Posetiti. Planiram posetiti muzej sutra. Posetiti. Izjava. Podneo je zvaničnu izjavu. Izjava. Tern. Igrali smo fudbal na terenu. Tern. Simboli. Ovi simboli imaju posebno značenje. Simboli. Pridružio se. On se pridružio našem klubu. Pridružio se. Donji. Donji deo knjige je oštećen. Donji. U okviru. Sve aktivnosti su u okviru projekta. U okviru. Kopirati. Moram kopirati ovaj dokument. Kopirati. Gurnuo. Gurnuo je vrata da uđe. Gurnuo. Pojavio se. Pojavio se neočekivani gost. Pojavio se. Ćelije. Učenje ćelija je deo biologije. Ćelije. Vraćati se. Vraćam se kući posle posla. Vraćati se. Jednačina. Rešavamo matematičku jednačinu. Jednačina. Objašnjavati. Nastavnik objašnjava lekciju. Objašnjavati. Klase. Pšenica ima zrele klase. Klase. Poručbina. Poručbina je stigla danas. Poručbina. Dobio. Dobio sam pismo od prijatelja. Dobio. Malo. Dajem ti malo vremena. Malo. Učiti. Učim francuski jezik. Učiti. Više. Treba mi više informacija. Više. Šaliti se. On voli da se šali sa svima. Šaliti se. Brinuti. Ne brini se zbog malih stvari. Brinuti. Iznenaditi. Iznenadila sam ga poklonom. Iznenaditi. Ostati. Ostajem kod kuće danas. Ostati. Sećati se. Sećam se svog detinjstva.
sećati se, promeniti. Moram promeniti planove. Promeniti. Pokušati. Pokušat ću da završim zadatak. Pokušati. Sresti se. Sresti ćemo se sutra u kafani. Sresti se. Izvršavati. Izvršavam svoje obaveze svakog dana. Izvršavati. Slomiti. Slomio je staklenu čašu. Slomiti. Birati. Biram između dve opcije. Birati. Ali. Htela je da ide, ali je ostala kod kuće. Ali. Kasni. Kasnivo stiže za sat vremena. Kasni. Rani. Ustajem rano svakog jutra. Rani. Kravata. On nosi crnu kravatu. Kravata. Šal. Nosim topli šal zimi. Šal. Šešir. Kupila je crveni šešir. Šešir. Kapa. Na plaži je nosila široku kapu. Kapa. Peškir. Uzela sam peškir iz ormara. Peškir. Sapun. Sapun stoji pored lavaboa. Sapun. Pegla. Pegla je vruća, pazi. Pegla. Džem. Mama je napravila domaći džem. Džem. Tepih. Novi tepih je postavljen u dnevnoj sobi. Tepih. Nameštaj. Kupili smo novi nameštaj. Nameštaj. Hodnik. Hodnik je bio prazan. Hodnik. Poznat. On je poznat glumac. Poznat. Proizvod. Kupila sam novi proizvod u prodavnici. Proizvod. Šporet. Šporet u kuhinji je nov. Šporet. Tiganj. Tiganj je na šporetu. Tiganj. Goreti. Sveća polako gori. Goreti. Tanki. Tanki sloj boje je dovoljan. Tanki. Nekada. Nekada smo živeli u ovom kraju. Nekada. Teškoća. Suočavam se sa velikom teškoćom. Teškoća. Istovremeno. Radimo istovremeno na 2 projekta. Istovremeno. Umesto. Umesto kafe pijem čaj. Umesto. Zahvalnost. Pokazala je zahvalnost za pomoć. Zahvalnost. Osetio. Osetio sam hladan vetar. Osetio. Uzeo. Uzeo je paket iz pošte. Uzeo. Potrošeno. Potrošeno je mnogo vremena na pripremu. Potrošeno. Smiriti se. Moram se smiriti pre nego što razgovaram. Smiriti se. Uznemiren. Bio je uznemiren zbog novosti. Uznemiren. Pitao. Pitao je za smernice. Pitao. On se usuđuje. On se usuđuje da priča protiv direktora. On se usuđuje. Pogledao je. Pogledao je kroz prozor. Pogledao je. U unisonu. Deca su pevala u unisonu. U unisonu. Tek tada je shvatila grešku. Tek tada. Postajanje. Postajanje odrasle osobe je teško. Postajanje.
Smanjenje. Smanjenje temperature je primetno. Smanjenje. Prepoznajem. Prepoznajem tvoj glas. Prepoznajem. Upoznajem. Upoznajem nove ljude svakog dana. Upoznajem. Glavni grad. Beograd je glavni grad Srbije. Glavni grad. Prekinuti. Moramo prekinuti sastanak. Prekinuti. Sreo se. Sreo sam se sa starim prijateljem. Sreo se. Čestitam. Čestitam ti na uspehu. Čestitam. Pratiti. Pratimo instrukcije učitelja. Pratiti. Duševito. Odgovorio je duševito na pitanje. Duševito. Neko. Da li neko zna odgovor? Neko. Odbijen. Prijava je odbijena. Odbijen. Prepoznavati. Mogu prepoznavati razne vrste ptica. Prepoznavati. Nema ničeg dobrog. U toj situaciji nema ničeg dobrog. Nema ničeg dobrog. Prilagođavam se. Prilagođavam se novom okruženju. Prilagođavam se. Uvek na vreme. Stižem uvek na vreme. Uvek na vreme. Kako? Objasni mi kako si to uradio. Kako? Na koji način? Na koji način rešavaš problem? Na koji način? Prekasno. Stigli smo prekasno na film. Prekasno. Posredno. On je posredno učestvovao u projektu. Posredno. Nisu primetili. Nisu primetili promenu. Nisu primetili. Zapravo. Zapravo nisam znao za to. Zapravo. Skriveni putevi. Postoje skriveni putevi kroz šumu. Skriveni putevi. Zlostavljati. Ne smemo zlostavljati životinje. Zlostavljati. Pričat ćemo o tome sutra. Pričat ćemo. Prednost. Njegova brzina je prednost. Prednost. Postignuće. Diploma je veliko postignuće. Postignuće. Efikasno. Radimo efikasno i brzo. Efikasno. Odmah. Odmah sam reagovao na situaciju. Odmah. Ponašanje. Njegovo ponašanje je primereno. Ponašanje. Hajde da razjasnimo. Hajde da razjasnimo nesporazum. Hajde da razjasnimo. Prevaren. Osjećao se prevarenim. Prevaren. U suprotnom. Brzo reaguj, u suprotnom će biti problema. U suprotnom. Objavljeno. Članak je objavljeno juče. Objavljeno. Neprestano. Radi neprestano svaki dan. Neprestano. U korist. Odlučeno je u korist učenika.